Gledajte Studio B, vreme za predstavanje. Narednih 20 minuta čitamo dnevnu štampu, pričamo o svim aktuelnim događajima. Lidija Ham, istoričar umetnosti i viši kustos Narodnog muzeja, naša gošća, Maja Živanović, sa mnom u studiju. Dobar dan. Dobar dan. Dobro mi došle. Mnogo toga zanimljivog možete da nam najavite. Mi smo bili već, čini mi se, prošle nedelje dva puta u muzeju Vuka i Dositeja, gde su bile neke zanimljive radionice i neko sećanje na stari Beograd. Šta ima novo, rekonstrukcija u toku? Da, da, pa hvala Studiju B. Studiju B zaista prati događanja kod nas. Muzej Vuka i Dositeja je prostor od naših mnogobrojnih izložbenih, koji ovog leta zaista ima dinamične programe za posetioce. To se sve događa u okviru manifestacije Muzej u srcu grada. I oni programi koji su redovni svake nedelje, to su naravno vođenje kroz osnovnu postavku, utorkom u 12 i subotom u 17 časova, to su neki redovni termini. Pored toga može se najaviti i mi ćemo omogućiti za grupu dodatna vođenja. Svakog petka muzej za bake, deke i unuke, jer se oni druže tokom letnih raspusta i onda mi njima omogućujemo programe koji su namenjeni kako za ove odrasle, tako i za manje neke radioničarske aktivnosti ili deca vole da bude nešto interaktivno gde mogu i oni da učestvuju. Ono što će naredne nedelje biti zanimljivo u okviru ove manifestacije, to će biti u subotu 13. noćenje muzeja Vuka i Dositeja. To je za decu od 7 do 10 godina, to smo već radili, tu uvek ima jako mnogo zainteresovanih deca koje se prijave kod nas preko naše e-mail adrese, mogu da dođu u 7 uveče, da provedu družeći se i saznajući nešto zanimljivo o Vuku i Dositeju, da prenoći u muzeju u vrećima za spavanje ispod portreta Vuka i Dositeja i ujutro dođu roditelji po njih i tako uz jednu avanturu u stvari ponesu su neka korisna znanja. Ovo je sjajno. I kako reaguje deca? Deca su oduševljena. Uglavnom, kao želela bi da, pošto kapaciteti zgrade nisu velike, tako da tu ograničeni smo brojem deca koje mogu da učestvuju. I onda uvek su prve impresije da hoće sledeći put. Mi se trudimo, pošto zaista je mnogo zainteresovani da budu neki koji nisu još bili do sada. Ali to su neka sećanja koja ostaju za uvek i to nam je zaista i cilj da ta sećanja neka deca ponesu uz nešto što je važno za muzej i za njih u budućnosti. Da, to se sve dešava zato što je vaša centralna zgrada u ozbiljnoj rekonstrukciji. Čak i galerija fresaka sad služi u stvari zapravo da se tamo zaštite ta dela koja su izneta iz depoa Narodnog muzeja. Da, mi u centralnoj zgradi jesmo već dugo u nekim vanrednim okolnostima. Sada smo zapravo u jeku radova. Onaj najveći deo posla je pred nama. Prolaznici znaju već da je prva faza završena, da je ona fasada zaista lepo sređena i da je to sad stvarno ukras na Trgu Republike. Od nedavno su majstori ponovo ušli, ali sada je unutrašnjosti krov na redu. Ti intenzivni radovi odvijat će se narednih 540 dana. Mi smo napustili objekat i sada centralna zgrada Narodnog muzeja više liči na gradilište nego na muze, ali to smo već čekali dugo. A izložbe u toku naredne godine biće putujući neke, jel da? Postoji nekoliko izložbi koji su putujući, kao što je Art Tura i još nekoliko njih koji gostuju po gradovima Srbije. Što se tiče Beograda, dakle, Muzej Vuka i Dositeja i još neka gostovanja koja, evo recimo, u Istorijskom muzeju Srbije otvorena izložba Sveti Sava Srpski. Tu najviše dela je iz Narodnog muzeja, iz Galerije Fresaka, tako da nam je drago da tu učestvujemo. Takođe, u Istorijskom muzeju Srbije je u izložbi posvećenoj Pupinu, koja je stvarno fantastična i koja je produžena do kraja godine, mislim. Koja je opet legat Pupinov iz Narodnog muzeja, tako da se i tu mogu vidjeti neka dela Narodnog muzeja. Ali sve to, ovaj ovako finiš građevinski, sačekat ćemo još godinu i pol sigurno. Da se to desi ponad. Dobro, ali lepe vesti u svakom slučaju. Mislim, nešto se dešava. Sinoć u Beogradu, uvek interesantna rubrika u politici. Ono što smo mi našli, a vrlo interesantno, kaže u kabrioletu uz crtače. Najmlađi Beograđani dobili su svoj bioskop pod vedrim nebom. A to možemo sada da vidimo to? Više od 40 mališana sinoć se okupilo u Dobračinoj, u dvorištu igraonice Kliker, gde je za njih priređen mali filmski maraton, kao nekada mi što smo imali u Sedrevi 15 crtače, tako su i ta deca imala. Ono što je meni bilo super, zapravo su ih smestili u ove kartonske kutije kojima su napravili točkove. Ti imaš
je, da. Mislim, deca sličnog uzrasta, ovaj, da, li, da, sigurno bi on, i oni uživali, mislim, svi zaboravljamo te situacije. Kartonske kutije su i dalje neiscrpni izvor zadovoljstva, kako za deca i za kutije ljubimce, tako da kao makar i gledati crteće s kartonske kutije predstavlja nešto novo. Ali ovaj, deca su uglavnom, naročito ovaj predškolski uzrast, odnosno pre-tinejdžerski, oni su toliko zahvalni za različite vrste invencije, radionice, ponuditi im drugačiju perspektivu, drugačiji pogled, ponuditi im neko znanje isto, ali samo prilagođeno njihovom uzrastu. Tako da što se tiče ovakvih programa koje naravno pozdravljamo, što se tiče rada u muzejima, oni su zaista fantastični i tada se gradi zapravo muzejska publika i tada se stvaraju osnove za razvijanje kulturnih potreba i samim tim posle za konzumiranje kulture. Tako je. Da. Ima mnogo zanimljivih manifestacija i za decu, ali i za odrasle. Završen Beer Garden na Adi, sada ćemo imati Beer Fest. Ivica i Marice na Olimpu, predstava bila, ali ovog leta i tokom avgusta deci predstave triput nedeljno. Takođe, predstave na Leto na Gardošu, deči, evo večeras Magična lira od 20 do 30 sati, bit će lepo večer, pa preporučujemo da svratite. I tu je isto cena, samo 100 dinara za pratioca, deca ulaze besplatno. Yes, i treba iskoristiti takve stvari tokom leta. Naravno, za deca koja možda nisu nigde otputovala. Našli u politici isto sećanje jedinstveno Olje Ivanjicki, mislim, manje više ovaj tekst, odnosno to je priča o knjizi Milana Šarca, koji je objavio neki poslovni biro. Šta hoću u stvari da te pitam, kakva je to ono čudna sudbina slikara da tek posle smrti zapravo to ulaze u muzeje, iako mnogi njih imaju legate iza života. Kako je to? Da li je to tako stalno bilo? Da, to moda? Pa da. Ja mislim da je to stalno bilo. Mislim da nije slučaj samo sa slikarima, to je slučaj i sa piscima. Mislim, uvek pravile su se čak i neke aforistički komentari vezano za nisam još umro i tako dalje. A naravno. Tada se stvarno sa smrću neke istaknute i značajne ličnosti za društvo i kulturu zaista se menja neka perspektiva. Možda auditorijum širi postaje blagonakloniji. Ja mislim, stvara se neka istorijska možda distanca, makar i mala, i onda počinje nekako drugačije da se sagledava njihov opus nego kad su oni tu među nama, kada su deo nekog života. Tako da to jeste neka prekretnica, a opet i prilika za neku revalorizaciju. Da, Olja je bila, mislim, zaista ovako specifična individua. Mislim da je njoj pre, naravno, mesto u Muzeju savremene umetnosti nego u Narodnom, ali bez obzira, mislim, lepo sećanje. Da. U Novostima isto pesnik Srba Ignjatović kaže: kulture nema bez ozbiljne države. Umetnost je prepuštena darovi tim zanesenjacija. Mislim da to zaista pokazuje vreme svoje, nažalost, da se manje i manje kulture. Mi se trudimo na našoj televiziji da imamo dosta kulture, ali mislim da se ostali mediji, osim velikog RTS-a, baš i ne trude. Da. Mislim da je to veliki problem. Iz naše perspektive, evo, muzeja zaista saradnja sa medijima, sa novinarima lično je uvek bila dobra i uvek je tu postojalo razumevanje, ali je stvarno primetan mali medijski prostor za kulturu generalno. A opet, kultura nije nešto, kultura je mnogo ozbiljnije nešto nego što treba samo da nam učini život lepši. Kultura utiče na oblikovanje naših stavova, na naših stavova o životnim vrednostima i na koncu svega neki su otišli toliko daleko, evo, svedoci smo terorizma, ratova i tako dalje. Upravo početci ti ratnih razaranja i sukoba kreću sa promenama u kulturi. Jer se zapravo, da bi se jedna nacija usmerila protiv druge ili da se, ne, bi se neki čovek naterao da ubije nekog koga uopšte ne poznaje, to zapravo se događa promenom u kulturnim vrednostima njegove. Yes. I upravo zbog toga kultura važna, zbog kvaliteta života u generalnom nekom smislu. A koliko je važno da učimo i da radimo celog života, pokazuje priča o američkom pevaču Tony Bennettu, koji sa 90 godina, kaže, kreće u nove radne pobede, planira novi duet sa Lady Gagom i novu knjigu. I eto možda primjer da zaista ko se trudi i ko je spreman da može da radi, da može da radi. E pa da, i onda on stigne do 90. godine. Nedavno mi je došla do ruku knjiga Umberta Eka, zove se Ispovest mladog romanopista, gde on piše u svoje ime o sebi kao mladom romanopiscu u trenutku kada ima 77 godina, zato što je svoj prvi roman Ime ruže objavio sa 50. I tako da, ali je važan stav da nije ništa finalno i ukoliko sebi čovek ne zatvori mnoga vrata, ostaće mu je otvorena, kao i perspektive. Tako je. Da, kada govorim već o toj nekoj interakciji sa savremenim, Vladimir Arsenijević ima novu knjigu, zove se Ti i ja, Anđela,
Eto, apropo toga, mislim, da nikad nije kasno, ali da mi ipak ono što kaže srednjih godina ovaj pisac, da pravi nastavak o ovom našem životu koji svi mi nosimo negde i potiskujemo u sebi, ali čini mi se to dobar razlog da se pročita to prerađeno, kaže, izdanje romana Anđela. Koliko ti stižeš da čitaš s obzirom na posao, da li više voliš ovako stručno neke knjige, istraživanja, ili ipak se nekada i posvetiš beletristici? Pokušavam zaista da nađem vremena. Mislim, manjak vremena je problem današnjice, ne samo moj, nego većine ljudi uopšte. U Srbiji naravno i nedostatak novca, ali i vremena, a opet i vreme je novac i tu je jedan začarani krug, a ono najgore što može da nam se desi, da se predamo u tome, ili onda se tek ide nepovratno nizbrdo. Uvek treba naći napore. Mislim, to nekad izgleda stvarno teško, nekad se to dešava na uštrb nečeg čitanja, nekad na uštrb sna i na uštrb nekog drugog vremena, ali mora se jednostavno ta borba s vremenom i neka nastojanja za boljim iskorišćenjem vremena, to nas jedino može spasti u nekom nalasku i kretanju. Moramo da imamo neki ventil. Jugoslovensko-dramsko prvi put u Finskoj, 5. i 6. znači to je sad bilo petak, subota, sa predstavom Razbijeni krčeg u režiji Igora Vuka Torbice, gostovalo na festivalu koji se zove Tampere. Eto, aplauz za naš komšiluk, ovo je najneposredniji. Pričali smo u životu koliko život može da iznenadi. Videli smo mi u Srbiji za vreme poplava, a ove apokaliptične, kako kažu, političke slike u Skoplju, dakle, posle nevremena, 21 osoba je poginula, stotine ljudi povređeno, mnogo nestalih, 1000 ljudi evakuisano. Naravno, naši zvaničnici su ponudili pomoć Makedoniji, koja je nama pomogla za vreme poplava u Srbiji. Ono što je bilo interesantno, da kako se to desi u jednom glavnom gradu. Znači, nije se to desilo negde na nekoj planini, nego ta informacija je meni bila potpuno suluda. Da u glavnom gradu Makedonije se desi da bude 20 ljudi mrtvih. Kolika je ta količina vode tekla? Pa sad ne znam, evo ova slika ovde prva pokazuje automobile koji su nabacani jednim i drugim. Tako da je to vjerojatno bila brzi protok vode. Zapravo, ne znam koliko je bila visina vode, čini mi se 93 litara po metru kubu. Tako nešto je. Pa to je neverovatna količina vode. Ja verujem zaista da uprkos postojanju protivgradnih raketa i tako dalje, da je to jedna takva. Gromova, 800 gromova pogodilo Skoplju u samo dva dana. Dva sata. To je sila prirode, zaista neumoljiva. Tragedija, stvarno neverovatna, ali opet to nam govori da smo mi ipak ljudi u sklopu prirode i da nekada sa silama prirode... Ne, mi to zaboravljamo, mi svi živimo u gradu, ja vidim da i na Zlatiboru bila neka poplava. Još jedna zanimljiva priča kada govorimo o životu i uopšte igrom sa prirodom. Selfie je opasni po život koji objavljuje Politika, ne znam da li ste videli. Šta sve ljudi rade da bi zabeležili fantastičnu fotografiju. Bilo je nekoliko smrtnih slučajeva, to smo imali priliku da čitamo. A evo ovde jedna zanimljiva slika, jutro smo gledali kad smo prelistavali štampu. Selfie koji je nastao prvi 1966. godine u svemiru. Za to je zaslužen američki kosmonaut Buzz Aldrin, drugi čovek koji je kročio na mesec, dakle evo prvi selfie svemira. A čekaj, ali teorija zavere da nije bilo ovog tog meseca, šta ćemo sa tim? Da, a ovde vidimo slike sa ajkulama, pa onda sa vrha najviših zgrada, ovo je slika posle pada aviona. Neverovatne stvari ljudi rade. Ja ne mogu baš da razumem ove ljude koji traže dodatno adrenalina, kao da današnjica ne nosi već dovoljno adrenalina sama po sebi. Ali očigledno su to neke potrebe za preispitivanjem i proširivanjem nekih sopstvenih granica. Meni se čini da to ne ide nešto na pravu stranu, da bi to moglo te neke sopstvene barijere i kapacitete da se proširuju na neke druge strane. Ali u tom vremenu živim. Ja pretpostavljam da su to ljudi koji inače vole te ekstremne sportove i tako, onda ih to nekako verovatno ponese u nekim situacijama. A jeste li videli ovaj tekst o večernjim novostima za GMO hranu? Da nas pritiskaju zbog neproverenih, nedovoljno jake kontrole namirnice koje se prodaju u Srbiji. Pa ja moram da priznam, nikad ne čitam te etikete, verovatno mi trebalo da čitam. Verovatno mi trebalo kontrola namirnica svakako da bude vrlo rigorozna i drastična. Što se tiče
genetski modifikovane, moja dilema lično je da li je najveća opasnost genetski modifikovano ili pesticidi, herbicidi i ostale stvari, o kojima se u poslednje vreme ne govori, ili je trend pričanja o GMO-u aktuelan. Ja sam eto u toj nedoumici, ali da svakako kontrola i da bi trebalo da znamo šta jedemo, pa mislim, preduslov. Ono što sam ja htjela da te pitam, vezano za Narodni muzej, evo sam da ugleda ovaj tekst u Srpskom telegrafu, Miloš Obavić je dao intervju. Da li još uvek, bez obzira na konstrukciju, postoji neki otkup umetničkih dela? Da li, ili pokloni? Verovatno pre postoje pokloni nego otkup, jel da? Postoji jedno i drugo. Naravno, što se tiče otkupa, to se obavlja u skromnim nekim sredstvima nego što je ranije bilo, ali uvek kada se nađe neka, kada se pojavi neka mogućnost da se narodne kolekcije Narodnog muzeja obogate za nešto, mi se trudimo opet ili u saradnju sa resornim ministarstvom da se ta prilika jednostavno ne propusti. Ali lepo i kada neko ostavi Narodnom muzeju, što mislim da života, to je divno. Pa mi uvek imamo, bez obzira na, opet na vreme u kome živimo, uvek postoji neka svest ljudi koji su mogućnosti da nešto ostave za buduće generacije, što je od, što ima neku kulturnu i umetničku vrednost, su upravo sve da se to ostavi muzeju. I svake godine imamo donacije, dobrotvora, i kada je 10. maj, dan Narodnog muzeja, mi im se uvek tu zahvalimo i podelimo zahvalnice, pomenimo ih i, mislim, to uvek stoji bez obzira gdje se... Čije je donacija, jasno, da. I to postoji kao večiti trag. Tako da, u tom smislu, darodavci, to se uopšte nije izgubilo. Mi te baš ne. I obogaćivanje, mi zaista, naravno, ljudi dosta duguje darodavci. Da, ranije su to bile zadužbine u vidu velikih zgrada, sada toga nema, nažalost, ali eto, barem da se ostave nekada. Ovo se još održalo, zaista je. Da, divno, eto, to nisam ni znao. Zaista je. Da. Na današnji dan je rođen inače Đure Jakšić, eto, još jedna lepa... Danas imali priču s Kadarli. Jesi, imali smo. Dobro. Jesi ti našla još nešto, jel, nisam. Šta je još ostalo? Pozovemo klince na ovo spavanje. Da, klince na spavanje i drugo. I petkom, ovo spavanje je sad u subotu, ali svaki petak u 12 sati nek dođu. Ne moraju baka i dede da budu, možda mogu da povedu i mamu i tatu. A gde to budu, u Baštici? To zavisi od vremena. Nešto bude i u Baštici, nešto bude i unutra. Oni svakako moraju da, mislim, ne moraju, nego dođu da pogledaju postavku i tako dalje, a onda sad u Baštici možda bude neka radionica i tako dalje. Veliko interesovanje čim se to organizuje svakog vikenda. Jeste, pa to je u okviru programa, da, naših, i tu postoji zaista zainteresovani. Najčešće idu preporuka od usta do usta, ali ovako uvek, mislim, što se toga tiče, nemamo ograničen broj gostiju, tako da uvek ima mesta i za dodatne članove. Da, bilo je zanimljivo ova priča o sećanju na Stari Beograd. Da. Jel ste bili tamo? Nisam bila tada ja, bio moj kolega Miodrag Tomić, on je to vodio, ali uopšte, to je neki koncept u okviru programa koji nazivamo Muzej u komšiluku, i tu pokušamo da podstaknemo pre svega sugrađane koji su iz okoline neposredne muzeja, da dođu, da jednostavno dožive neko druženje u muzeju, i ne samo da mi njima predstavimo neku priču, nego da mi čujemo nešto od njih. Jer upravo nešto što je čak i memorskog tipa što se tiče života u nekadašnjem Beogradu, može često da bude kao dragocen podatak. I uopšte, ne samo činjenice, nego priče. E, to je ono što je zanimljivo i što mi želimo da čujemo, a što može da nam pomogne u našem daljem modifikovanju nekih programa. Lepo. A eto kako osveženje ponedjeljkom uvijek. Jeste, hvala mnogo. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Lidija Hamštovičarka umetnosti i Viši kustos Narodnog muzeja je bila naša gošća. Gledajte nas i u repriznim terminima.